Jelena Zagorčić uputila se u Kragujevac ne da zagorča, nego da zasladi život Draganu Milovanoviću pesmama koje sama piše, jer ko piše zlo ne misli, a ko misli nije mu do pisanja. Na drugoj strani pak Ružici Milovanović ne cvetaju ruže kod Caneta Živanovića na drugom kraju Novog Sada u Ibeku. Dok se Jelena u Kragujevcu trudi da kompromisom i dogovorom olakša i sebi i porodici Milovanović boravak u Kragujevcu, Ružica Ruška, Batrena Kožiška, nikako ne uspeva da obuzda svoj temperament. Drugo je jutro Ruškinog boravka u Ibeku kraj Novog Sada i ona se odlučuje da spusti loptu. Da, i praznike, ja sam ti napisala ovdje, da ideš na pijacu i da kupiš. Da napravimo jedan pastan ručak. Jednog šarana, da. Može. Može, da. Ali da ne bude masa. Da, ne je masa. I da mi odradimo. Dogovor kuću gradi. Ja ću da kuvam ovdje barim krompir dok ti dođeš. Nemoj dugo da se zadržavaš jer ja to polako radim. Ali pošto je kuća već sagrađena, znači, razgovor se vodio uz prazan stomak. Ili ti našte. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 078 0100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Jelena i baka Borka u najvećoj tajnosti pripremaju slatko iznenađenje za unuke. Biće to poslastica dostojna carske trpeze, carske krempite. Dobro, može. Jel gotovo? Nije ba me još. Kako ti to praviš bre? Ja kad pravim ono brze, to provri i sve to lepo bude. Pa ti nešto? A ovo nije lepo, a? Pa ti nešto mutiš, ali... Muljam, a? Muljaš, ali nije baš dovoljno. Malo smo se svađali i ste videli kako smo se svađali. Ja svako pružim kompromis, ako vi želite da me izmirimo, ja sam starija. Onda se, pa dobro, ja vam odbijam na glupost, na godine, na starost i tako. Ali ako hoćete, onda ćemo ići lepo, ako nećete... Onda ja otkivam i neću da radim. Pa ne znam, ali mora da slušaš, jesi došla ti ovdje da slušaš. Pa dobro, sad, nisam ja beba. Sad Ružu te pitamo kako ona tamo sluša tvojeg čoveka i kako radi u tvojoj kuću, u vašoj kući. Pa ne znam, to ćemo da vidimo. Pa će da vidimo. Dobar dan. Jedno do dve, do dve i po kilometru. I Šaranče se zakoprcalo u mreži. Ovacije na tribinama, a tu se pridružuje i već pomenuto Šaranče koje je smoglo snage da i u najtežim trenucima aplauzom nagradi svoga dušmanina, medenog osmeha i lake ruke. A, sestro, ti dobro to učeš je. Dragan, pošto je išao sa umoran sa tenisa, onda je tražio da ga izmasiram, na što sam ja pristala. Poznaću se dobro, pošto znam kičmu kad povuče se da je ispucam dobro, da ga opustim. A mislim da ću sa jagodicama od prstiju ga i izmasirati. Da su tu još i suncobran, i talas, i pesak, i hladni napitak, bio bi to pravi užitak. Ali ni ovako nije loše. Ako vam leđa škripe, neophodno je dobro ih podmazati. Pusti ovako ruke uz telo. Aha. Pa mi to. Ovo se sve pokočilo. Da, jeste, da dibe. Ja mislim da je Jelenin stan kičaraj. Te keramičke figure, mislim, to je davno prošlo vreme. Ja bih
sve to izbacila napolje. Slike bi sve spakovala na jedno mesto, a portulanske figure bi je ladno zapakovala u jednu kutiju i iznela da je ne skuplja prašinu. Ukućani su se iznenadili zato što je to bio samo plan Milošev, Draganov i moj da ih iznenadimo. Pa smo, oni su doneli pripremu materijala, a ja sam jutros napravila carsku krempitu. Tako. E sad mi to treba da probamo, ne? Pa naravno. I još neko. Ko je za? I tehnik neko. Tako. Ja ovako. Ja. Sam se umusala da ozavra. Daj malo Simi da jede, da. Se? Pa je to. Ovo, jedan kolači nisu bili loši, dobri su, ali ovaj nisu kao ružin. Za kukurikaše Petlovi najaviše jutro treće, a za našeg Dragančeta nema više sreće. Nastupaju Jelenina pravila. Za početak ovako pravila, zvanično da budu najavljena. Da ih ovako zalepim, da ih bolje vidite, da ih bolje pročitate. Velika slova da lako budu uočljiva. Vi pristupite ako želite da ih pročitate. Dragan sprema posni ručak, a baka Borka sme samo da daje instrukcije. Po dva, Dragan fenira radnicu iz prodavnice, čisti radnju, uslužuje mušterije, bit će sojčice, devojčice, trči tamo, trči vamo. Dragan da mi pokaže kako se igra tenis. O, eto može. Dragan mora da me izmasira posle moje šetnje. Ja, ruke. Šta da mislim o novim pravilima? Gore nije moglo da me snađe. Miloš da ode u bolnicu do Sandre sa cvećem, da je malo popravi raspoloženje. Lepo. Pravilo vezano za mene, iskreno, nije loše. Lepo je smislila. Mislim da je jedan dobar gest. Po šest, želim da posetim crkvu i upoznam Kragujevac sama, dok Dragan brine o svemu, dok sprema. A slušaj da ti kažem, sve je to za čoveka i pravilo je i treba da zna sve i da radi. Ruža, kad vidi ta pravila, ona će da se zgrane, jer ona nije navikla na sve to da ja radim, ali mislim da ima negde duboko u njoj da i hoću to da uradim. Ako i njoj zatreba, jel? Znači, za nečiju volju, za neko zadovoljstvo, hoću da uradim i da se žrtvuje. Baka Borka vrši kontrolu nad svim poslovima u kući, je li dobro? Komandant parade. Pravi instruktor. Oni su se smeškali. Kako će im biti, i to ćemo videti i ja i oni. Mislim da nisu teška. Ako sam mogla ja da izdržim njihova, moće i oni moja. Pa dobro je, mene se sviđa ovo pravilo. Mislim, za svi odgovara. Svaki da zna svoj posao i da radi po svojem. Mislim, šta zna, obaveza mu mora da uradi. Najteže mi je u ovim pravilima čišćenje prašine. To sam ja odavno zaboravio. Treće jutro i u Novom Sadu. Baš ništa. Jesi se naspavkala ili ti se još spavala? Doručak je majka pravilne ishrane, a Ruška je majka novih pravila. Završavam polako. Tako, šta ste vi doručkali lepo? Ovi burek ubili. Burek, baba Ruža ima iznenađenje za... Pravila su pripremljena, još samo da ih Ruška saopšti ukućanima. Pokažem, a možda i da pročitam. Ne znam šta ću dobiti. Sad ćemo vidjeti šta je Ruška spremila. Canena moja pravila je vrlo čudno reagovao. Odjednom je se imala sam utisak da će da pukne. Ajde, čujmo da. Prvo pravilo, obavezno dnevna šetnja. Da li vam to odgovara? O, Ruško, kakav šetnja, pa imam šetnja. Kakvi, mora da se šetamo. Ma šetamo se i ova. To je zdravo. Ne radim u bašti i ne gledam u šolju. Ajde, za šolju nekako, ali bašta mora da se završi. Nismo sve završili. Ma ne dolazi ovdje. Skloniti sitne predmete i keramičke figure.
Cane prima nova pravila na prazan stomak i nefemiranu kosu. To stoji kako stoji. Nema šanse. Sam ceo dan brisala prašinu po njima. Pa nek si, možda brišeš još. Nema, od danas nema više ništa. Ma ka? Cane pere sudove. Ja? Sad si ga nadrži. To nema šanse. Sad si me naša, tu sam najtaj. Hajde za šetnju i nekako, mogu da je to prezim, ali da ja perem sudove. To ona dolazi obzir. To je, mislim, van svake pameti. Evo, peto pravilo. Izlazim sa prijateljicama. I šesto pravilo. Biće iznenađenje. Pa ću onda da ga upišem. Aha. Jel dogovoreno? Znači, šesto ti je tajno. Tajno. Ovo će da stoji ovde. Ko pravila kači, taj će i da tlači, rekao bi pesnik, a Ruška samo primenjuje to pravilo. Nije krivo. Lepo se vidim. Upamtit ćete sve. A šta ti znači taj ruža dole cvet? Ta ruža znači... Za šesto, sedmo pravilo, jer šesto? Za šesto. Za šesto. A nisi se ružu, vide bodljice. A nisi je dovršila ružunu. Ne, ne, važno da imaju one bodlje. Nisam baš očekivala od Caneta takvu reakciju, jer je on tih i miran čovjek. Cane će da odradi sve po ružinim pravilima, ali čini mi se mu se to baš i nije svidelo. Ako Cane ne bude hteo da opere sudove, ne dolazi u obzir da pere sudove, ostavit ću pa nek pere kad hoće. Neću da je kak i ja normalno poka da perem sudove i to. Moram da prihvatite. Hteo, ne hteo. Sad moraš da budeš pravi i da uradiš pravu stvar. A prava stvar je da kupim živog šarana i da ga ja koljem, da ga ja čistim i da ga ja spremim. I tako, Dragan, ode i kupi živog šarana. Nije baš u redu. Nego malo... Pa ne može ni sve čovek da zna, ali mora malo da ima iskustvo. A on negde malo greši, ja primećujem greške, ali samo mogu nekad. Sad je grešio, sutra će bolje. I tako to. Ja grešim ako sam matora. Da li je to moguće, ljudi moji? Draganče je sa dva forhenda udario šaranče u glavu, a riba i dalje živi. Kakva riba, kakva riba! Morat ćemo da je koljemo. Dosta mi je smotano u čišćenju ribe. A možda sam ja malo više i zahtevna, ali tu se on baš nije najbolje snašao, baš je onako čistio, vuko je ko vukovcu, drž tamo, drž vamo, riba mu nije bila dovoljno ubijena, skakala na sve strane. E, sad ćemo da je malo unutra, operemo. Opa, opa, ne, demo ga. Gledaj ga. Na kraju još iznutrice one fine što popravljaju čorbu, teo da šibne da baci, dok mu nisam skrenula pažnju. Ali dobro, odradio je posao do kraja. Što mrda repom, zato što ti ne biješ u rep, ali biješ je u glavu. Što dobro? Udari u rep. Kako rep? Nemoj se je bavati. On nju malo dolazi, malo dolazi, ovu kopcu. Ne bi mogla da ubijem ribu, ali on gubi. I očisti, ste vidjeli kako uradio. Sad će vidimo, pokušat ćemo kako će bude, kako je ga usolio, mislim i da ispečemo, da vidimo kako će bude za jelo. Izglavnoj porodici Milovanović ostaje samo nada da šaranče neće oživeti na 250 stepeni u rerni. Ko bog. A jesi ga iznutra usolio? Sve, sve. Evo, ako smatraš da mu trebaš da osjećaš glavu, ti mu osjećaš glavu, pa stavi sa strane. A, Dragane, ako viri istači. Evo, prvi zadatak, prvi je završen. Što Ruška kaže, to i u delo sprovede. Sakriva figurice da ih oči njene ne gledaju više i da sa njih ne mora prašinu da briše. I slončić na spavanje. Ne mogu više da gledam ove keramičke stvari, da brišem prašinu.
Jelenče, ćao. I ovo kuće ću da sklonim ja, majko mila. Da ih ne gledam više. Sve sam posklanjala. Ode. Da obrišeš prašinu, da središ. Pa tu ti je sve, svega ima, lođiju nema. Malo se snađeš i odmah će da bude sve u redu. Evo mantil. Što nisi se doterao da bude... Kakav sad mantil, bre, majko, sad mantil, što će me mantil? Pa kako, što će pa mogu onda da brišim i ovako. Možeš da brišiš, a što mantil. Jao, i lopke, šta je ovo? I ono, kad imaš mantil, već. Moji da ja radim. Treba da budeš pravi. U moje godine ja sad ne brišim prašinu. Nemoj da pokvariš majstoriju. Neću da pokvarim ništa, majko, ne brini ti za mene. Baka voli jako svog sina, ali misli ona da se on malo spetljao, da se nije snašao u svemu tome, mada je prijelo to sve, to se po njoj videlo i ja se bakom bi mogla baš ono dobro da se složi. Vidiš, sve ćemo mi to da presložimo, da bude super, da bude lepše nego što je bilo. Pa vidim ja. To je to. Nešto vidim, ali slabo i vidim. Dobre, ali mislim da ono brisanje prašine je prešlo svaku meru. Ali sam, eto, iz neke varijante da Jelenu zadovoljim, to jest da ispunim te njene želje, sam i brisao prašinu. Ajde, Cane, ste spremni? Evo, spremni smo. Ajde. Ajde, Ruško, deci, idemo. O, super, stigo, Dragana. Da ja vozim. Ajde, dobro. Pa, Ruža je u njenim pravima tražila jednu šetnju. Izabrao sam Petrovaradinsku tvrđavu i nadam se da je se uduševila. I lepotom, i Dunavom, i Novim Sadom, i okolinom. Sat je prelep. Vidiš ti. A tek da vidiš od sata pogled. Evo vidiš, Ruško, to ti je naš Dunav. Au, što je lep. Što je veliki. Gde mi Lazo? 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 Gde si me ovo doveo? Današnjim danom sam prezadovoljna, jer sam izašla iz kuće, jer su krenula moja pravila. Cane se mršći obunio, ali ja sam zadovoljna i čistog vazduha. Jeste malo oblačno, ali je vrlo lepo za šetnje. Pa nije baš da me mrzi da šetam, ali prijela i meni, mogu ti reći da mi je prijela jako šetnja. Sane tu, glava ne može da ostane na vratu, a levo, a desno. Ne zna koju da šmekne žensku koja prođe. Polo mi se čovjek. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Veče trećeg dana rezervisano je za video poruke. Dobar dan. Javljam se iz Novog Sada. Ovo je za najporodicu Milanović. Mnogo mi nedostajete. Nedostaje mi najviše Dragan. Broj jedan, moja ljubav. A Borka. I unuk Draganče, mali. Tu su sinovi. Ova dva deteta mala. Snajke, ali moja ljubav. Mnogo mi nedostaje. Koliko sam se rastužila za celu porodicu, samo suze što mi
ne krenu. Ali mi baba ne nedostaje. Suze, suze, rado se cijeli. Jedva čekam da dođe. Da vas sve zagrđe. Izvuči. A, vidite kada djela će se opače. Draganče. Pazi što radiš. Neću da se obruka. Neću, moja pazim kako da ne. Ne brini ništa. Baš je poslala onu pravu poruku koja nas je baš sve u kućane, to je s porodicu Milanović, oduševila i malo nas i ganula do suza. Pa, zamišljala sam je, ja sam zamišljala Ružu da sam ja krupnija od nje, a mislim da je ona malo krupnija od mene. Nemamo s kim da se malo svađamo, čarkamo i tako. Mnogo mi nedostaje, znaš. Ja kad je ona tu, ja sam sigurna, a kad ne... Ćao, Lena, šta radiš? Kako si se mi snašla u novoj sredini? Ne, sumnjam u tebe, znam da si ti, da to voliš. Snašla bi se ti na pustom ostrvu i golom ostrvu. Meni je super, odlično sam se snašla sa Ruškom i vidimo se uskoro. Očekujem te i ljubim te. Pozdrav, ćao. Hvala, ćao. Bravo. U video poruci me iznenadilo i frapiralo što se nisu pojavila moja ćerka Zet i unučići. Svih troje. Znala sam da Nebojša Canetov je kazao da neće da se snima i to mi je bilo okej. Ali moji su tamo prisutni malte ne svaki dan i nemam, barem kad sam ja bila, bili su prisutni svaki dan. Baš me je iznenadilo i ne znam šta je to moglo da ih spreči ili da se desi da oni ne pošalju poruku. Tako da sam pomalo razočarana. I u Novom Sadu ukućani se spremaju da pogledaju video poruke filovane jakim emocijama. Zdravo, Ružo. Primi pozdrav od nas svi i uželeli smo kako se provodiš ti tamo i što predođi. Dolazi. Ćao, Ruki. Ti si prava, ali ovako nam nije loše. Koristim priliku, draga moja Ruki, da te pozdravim odavde. Želim ti lep provod u Novom Sadu. Što pre da nam se vratiš, ne možemo bez tebe. Lepo nam je i sa Lelom. Ćao, Kevo. Ova nova mama je okej, ali ti si prava i dođi što pre. Ćao, Ruki. Lepo se provedi tamo, ali dođi nam brzo. Lepše nam je s tobom. Ćao, bako. Ćao. Ćao, ćao. Muž mi je bio onako, ne znam šta mu je Jelena radila. Nežan, totalno. Onda sinovi su bili tu i tamo, ali za unučiće sam se strašno rasužila. Ruškina porodica mi deluje kao jedna složna porodica. I baš mi je drago što sam ih videla sve na okupu. Dragi moji, prošlo je samo 3 dana. Ja sam se jako lače želela. Jedno čekam da vas vidim, iako mi je ovdje lepo. Najviše mi nedostaje unučić. Ti si tela to, Lelo. Laki se. Ja. Nisam mislila će vama plaći. Zaprepastio sam se prvo na Lelu što je plakala. Ona kao jaka, sposobna, atraktivna žena. To me iznenadilo. Za malo sam ja počela da plačem kada sam videla kako baka plače i jako me iznenadilo to što je ona plakala. Malo sam se osjetila zapostavljena zato što je pomenula da joj nedostaju unuci, a mene uopšte nije pomenula u te video poruci. A ja ne znam šta da kažem. Thank you.
ja kad god idem na svetac u crkvu, ja stavim maramu, jer je to tako po Božjoj volji. I onda uđem, celivam ikonu, darujem ikonu, a onda posle toga upalim sveće živima za sreću i zdravlje, a mrtvima za pokoj duše. I da im se prosvetli put. Sana me stalno pita gde ćeš da me vodiš i koje ti je to šesto pravilo. Ja kažem, to ti je iznenađenje jedno veliko. Kad smo ulazili u teninski teren, on kaže, što si me dovela ovde? Ja kažem, moja cela familija igra tenis, pa da vidimo, Sane, da okušaš i ti malo sreću u tenisu. Ajde, Sane, ja ću da navijem za tebe. Ajde da navijem. Eto, ajde daj malo meni da ja vidim kako ću ja to sa ovim. Ajde, bato, serviraj. Ali nemoj jako. Ja sam početnik, da se malo razgibam. Pa da, aj sad. Aha. O, bravo. Pa dobro, dobar sam. Trči malo, Sane, trči. Pa ovo što mi je Ruža spremila, jako mi se dopalo. Pošto tenis sam nekad malo igrao, stoni pogotovo. Znam da igram ovaj tu i tamo. Dopalo mi se, svidlo mi se to. Ova deca mogu da ti budu instruktori. Var! Majke mi moje. Hajde! Hop! Out! A već sada ti samo neke aute teraz. Hajde, ajde, ajde! Sad, sad! Zagrijam! Bravo! Bar će biti jedna dobra. Pa pobedio sam mlade nade, na mladima sve to ostaje. E, pa čestitam, bio si dobar. Imam utisak da mu se svidelo, jer to sigurno do sad nije uopšte igrao, po mom mišljenju. E, ništa od tebe. Ništa. Ali nema. Ja sam da. Veze. Prvi put igram, jel? Važno si držao reket u ruci. Važno, jel? A u Kragujevcu, prateći zahteve nove mame, tata Draganče odvodi mama Jelenu na teniske terene. U zdravom telu, zdrav duh. Da vidim ovde kako izgleda. Malo tu da igramo što imam stigarima. Hvala, hvala. Niko se naučen nije rodio. Odlično. Lopta je bezobrazno brzo poletela ka mama Jeleni. Gledaj loptu, Jelena, gledaj kako leti, gde pada, da bi udarila. Dok mama Lela igra tenis, Draganov sin Miloš ostvaruje još jednu njenu zapovest. On odlazi sa spremnom kitom cveća svoje supruzi u posjet. Evo mama, zadala mi zadatak da ti donesem cveće. O, hvala puno. Je lepo. Super. Si dobro? Super, super. Šta ti radiš? Evo ništa, dobro. Dete? Dete, kod bake, fino je sve. Zaista, lijep gest, svaka hvala vreda. Još jedan. Oh, hvala puno. Moraš da gledaš loptu. Znači, kako ja udarim iz moje žice, dok ne dođe do tebe da je pratiš. Znači, da predvidiš gde će da padne loptica, da budeš tu da bi je vratila. Okej. Okay. Pa jeste, ali ne verujem da ću... Ne, ne, pa probaj da, jer si me razumela. Pa jesam, ali... Znači, glede, lagarno udari, ne mora... Sport mi je slaba strana. Ne, ne, nije uopšte komplikovano, samo malo volje treba. Ajmo. Staro sportsko pravilo. Ako već ne znaš šta ćeš sa loptom, hiti je što dalje od sebe. Da ti matka ne ogrebe. Stevo, mora da se sviđaš, gospodi. Ajmo, ajmo, lece. Evo je, probaj. Tako je, evo još jednom. Isto, lagano, ne žuri. Ajmo, bravo, bravo, bravo. Vidiš da znaš, gledaj kako to ide lepo. Gledaj, majstor. Da. Ruška, bre, daj ove sudove, bre, sređivaj, bre. I šta je to čudo je? Šta si rekao? Jelena sutra dolazi, viš tamo. Šta je sve do ovo ostalo? Ti si zaboravio da čitaš, majke ti. Da čitam? Da. Šta piše tamo? Ma, nisam bio u školi kad se to učilo. Ma, ne dolazi u obzir, bre, pijem kafu i ne padaju mi napavne sudove.
Ma ima da pereš, bre. To sam ti rekla, bre. Šta ćeš da radiš sa sudovima, da li će Jelenu da čekaj sudovi ili neće, to je tvoj problem. Tata Cane pokušava da izvrda četvrtu Ruškinu zapovest, krijući se iza narodnih umotvorina kao što je na mladima svet ostaje. Sad ću ja Draganu da pozovem, pa će to ono lepo da sredi. To što nisam teo da operem sudove, to je moj princip. Ja i Cane smo napravili katastrofu sa sudovima. Gde, šta ti pada na pamet, ja da perem sudove? Šta je to? Što, odpale bi ti ruke? Ma to dva sata posla, što je to? Koji dva sata, to ne može dva minuta posla. A kamoli dva sata? To za vas ženske, ja. Nije valjda. Cane mi se ne dopada sad više. Samo je dobio minus. Jer ja volim kad se dogovorimo i ja kad kažem da ono, opere tako da se izvrši. Draganu sam pozvao da opere sudove, pošto ja nikad u životu, maltene nikad u životu nisam prao sudove. Koliko li samo sudova ima? Kao da se raznožavaju prostom deobom. Kad su stigli pre da ih isprljaju. Ako možeš da me učiniš. Šta, Cane? Šta? Ajde, ajde nam opereš sudove. Vas dvoje ne možete da operete sudove, stvarno ne mogu da verujem. Ajde tako. Ajde, nije problem. Ja te nisam zvala, to te Cane zvao. Stvarno, toliko se raspravljate oko tih sudova. I ti ne činiš meni. Sad se izvukao, Boga mi sledeći put neće se izvući. No dobro, ja sam se snašao. Nije mi bilo teško da operem te sudove, nego su mi oni bili smešni što niko od njih dvoje nije hteo da uzme da ih opere. Kod mene sudovi nisu problem, ali kod tebe se problem. Pa vidim. Vidim da nisu, ne pere ni jedno ni drugo. Pa Dragana je to prihvatila, jer znala je da ja sam tvrdoglav, da neću oprati sudove i uzela je to da uradi, da bude, što kaže, mir u kući. Ja sam od Caneta mnogo više tvrdoglavija. Ni za to nisam htela da popustim. Mislim da su Ružica i Cane jednako tvrdoglavi. Ispalo je kako sam ja hteo. Ma jaka mi Ruža domaćica. Mnogo jaka, do 11 spava, pa posle kad ustane, prvo kafu popije, pa popuši po 2-3 cigare, pa i posle tek kobajagi. A ti je gledaš, a šta ti radiš kad ona puši cigare, majke ti? Ti je gledaš i sediš pored nju i pričaš joj priče. Ja ručak. A ručak, da, svaka čast, nešto te nisam vidio baš da spremaš ručak toliko mnogo. Ma nema. Nisam. Aj sad su u novu mladu, šta s njom? Pa i s njom, od jutra došla, ručak gotov, doručak gotov. Doručak. Lelo, izvolite, dobro, komšike, doće malo na kafu, hoće da vide... Izvolite, sine, ne Lelo, izvolite. Snajku, i doše. Izvolite, da, izvolite, Lelo, izvolite, sine. Prvo sin, pa onda nova snajka. Sine, selo, uzostali, Lelo. Ti si s njom, spanja se s njom, pa ti sad Lela bolje od sina, ili tako? Je li to lepo, de? Pa, Boga mi, nije loša žena. Dobre, pa nije, dobre. Nije, ne kažem da je loša. Nije loša. Opasno iznenađenje. Upadaj, upadaj i sedaj na stolicu bez komentara. I u Novom Sadu, kao i u rodnom gradu, Ruška s makazama pravi paradu. Ja. Ovako. Bok. Šta ćem taj najbolj? Ćuti bre i uživaj samo. Kosovo je sva na juriš, ide na gore. Tako čovjek nosi frizuru, pa treba čovjek nešto i da promeni. Malo na razbiljak. Da te dognam. Sutra ti Jelena dolazi. Da me dognaš, neš da vam frizuraš. Ha? Frizuru da mi radiš. Ma malo. Ako Cane neće da se frizira kod Ruške, može da dobije i ćuške. Dobre. Malo, Cane. Kako si podrastao? Prljav. Prljav? Sutra treba da se... Pa večera ću da se kupam.
Kad sam vidio stolicu, sam naravno mislio sam da će da me femira, ali ne da me šiša. Pa što nisi nešto belo stavila kao pravi frizer, nego ovaj nailon? Pa nije ti ovo frizerski salon? Ovo na brzaka. No ja ništa ne radim na brzaka, ne znam ti. Pričamo o šišanju. Kakvi je ovo... Pa ja mislim na šišanju, ne znam. Pa ja to brzo. Pa ovako mi je malo simpatičniji, međutim nije mi dozvolio da ga ošišam lepo kako sam zamislila. E, sad me fino izmasiraj, posle šetnje i masaže, moram da budem ko nova. Oće, evo, oće, ti u ceo dan uživaš, ja danas nadalje, ceo dan. Šta da kažem za Jelenu? Nego da je mnogo zahtevna žena, ne samo oko masiranja, nego i ceo dan i oko ribanja i oko spremanja posnog ručka. Toliko je zakerala da ne zna više ni šta da kažem, ni šta da pričam. Neš se, a? Danas ti je bilo sojčice, devojčice. Tresi me si i vode donesi. Bilo kad ti zapovedeš bato, bilo sve. Da sam znao šta će da mi se desi, Ne bi se menjao. A oko masiranja isto, dobro, nije neke probleme pravila, međutim, ja se maksimalno trudio da je zadovoljim. Nijedno trenutka nije rekla, e, ovo mi je dobro, lepo mi je i tako. Vidi se da ima u kući maserke, da mu žena zna da masira, pošto su ga naučili tačno od tačke koje treba da izmasira da bi se čovjek opustio i relaksirao. Tako da je to sasvim okej uradio. Pa dobro, ti to radiš. Naručila se Ruška. Pa, ruki mene sve uči. Moram čoveče i nju nekad masiram. Ali baš nisam voljan puno. Neizmenično masirate jedno drugo. I onako si ovako bistra i pametna, sad ćeš još pametnija da budeš. I jedva čekam da se vrati moja Ruža, Ruki moj, koja mi mnogo više toleriše i ne maltretira me ovako kao Jelena. Jao, došlo vreme da idem ja mojoj kućici. A što mrzim pakovanje, deli je sad moja duša. Da me spakuje za sekundu. Došao je kraj ovog boravka i putovanja. A meni je ovdje bilo sasvim lepo. Mislim da sam se dobro uklopila sa svima. I oni sa mnom. Sve u svemu nije bilo loše. Zakopali smo ratničke sekire. Čak sam se i ugojila 2 kile. Vidim po pantalonama, sve mi zateglo, zabreklo. A Miloš mi je stvarno onako lego na srce, kao da mi je pravi sin. I čak smo se dogovorili da dođe jedno mjesec dana kod mene, pa da završi kurs za teške mašine. Ruki, ideš kućici tvojoj. I tvoje dečici, tvoj mužiću, jao. Malo me žao, stvarno sam se navikla. Sad baš kad smo se navikli sad jedni na druge, sad treba da se raziđemo. Samo da obujem čizme. Zovem ovog Caneta. Jo, Bože, koliko se žurim. Odmah bi u Kragujevac. Cane, ja sam gotova, ajde da krećemo odmah. Nemojte da zamerite. Dobra. Ako nešto nije bilo u redu, nemojte mi zameriti. Da plaće, ja. Nije bilo ništa namjerno i ako je bilo nešto loše. Znači, bilo je sve od srca. Nemoj mnogo ko majku, može se zaplače za tebe, ona je mnogo. Dobro, sad čeka svoju. Jeste, radosnice. Sad čeka svoju snajku. Sad će ona da krene. Eto, da se pozdravim s mojim ljubimcem. Pozdravi kod kuće. Svojim sinom. Ovako velikog sina sam dobila. Mi ćemo kontaktirati. Ono za školu ćemo srediti. Sa Snajkom. I sa Simom sad mi je rekao Jelena. Nećeš da me ljubiš? Nećeš. Sa bakom rekao Jelena da se pozdraviš. Evo Ruža za tebe jedno manje. Ne znači da te malo volimo, nego nema većih svojim natpisa. Znači. Eto. Hvala. A vidi ga i Laza ima nešto. Evo je s tebe. Bota ti. Gledaj babini unuci i unuke. O, hvala, srećo. A vidi Laza je najveći kes. Da se molim. A ja ću tebe da stavim u kesu i da te ponesem za Kragujevac. Važi. Ti moja bombona.
Pa ja dobijem poklone više nego ja vam, mama, onda ništa nisam poklonila. Pa jeste, kako nisam poklonila se to. Da se mi pozdravimo. Mada nemam čeru, ali sad imam. Pozdrav se i ostale, oni koji nisu tu. Ćao. Da, izvinite. Pozdravlju. Ajde, ćao. Ćao, zdravo. Zgrabite treću kovertu. Iskoristite šansu da svake nedelje osvojite i do 150.000 dinara. Ovaj iznos je raspoređen u tri koverte. Niko ne zna koliki iznos se nalazi u svakoj koverti. Na kraju emisije porodice će izabrati svako svoju kovertu, a treća koverta je namenjena gledaocima. Iznos koji se nađe u trećoj koverti predstavlja nagradu za najbrže gledaoca telefonskog kviza. Sve što treba da uradite je da pozovete 0780 100 700, gde možete da dobijete detaljne informacije o mehanizmu kviza, a samo od vaše brzine i vašeg znanja zavisi da li ćete osvojiti i do 150.000 dinara. Tata Cane žurnim puževim korakom hita ka svojoj supruzi. Pusti korak, tata Cane. Pusti. Jelena. I kako je bila živa? Druga žena? Jel možeš da trpiš dve? Možeš? Može. Jesi izdržao? Jedva. Ne. Da, kako su ti? Celog života si niko mogao bi ja dovesti još jedno. Mogao bi, eto sad si izmunila. Pa jest. Dobro je kazi. Kako su ti ovako, dobro? Dobro. Sam da nije onoga bilo, bilo je ovo. Koga? Pa vidiš ti. Plakanja. A? Plakanja. A, pa bilo mi teško za unučićima. A evo i mama Ruške kojoj u susret ide dragi suprug Draganče. Ista meta, isto ostojanje, samo mnogo brže hitanje. O, pa žuri malo, zove se. Da si normal. Koron, to koma neće. Nisi me vidio, zove se. Koliko dana je? Možete biti normal. Sveće moja. Kako si ljubio? Si dobro? Da. Si želeo? O, nisam više neće da se stavim da si normal. Malo i vredi, malo i vredi, malo i vredi. O, ludačo, jedna. Tako. Jesam. To puno. Sveće moja. Dobro, kako ti je bilo? Odlično, a? Ne smijem ništa da pričam, blato do kolena. Dobro. Bolje, još jedna od naših želja si ispunila da učestvujemo u ovoj emisiji. Šta ti kažem? Proba, ali više... A, dobro, bit će neka novo iskustvo. Da, nova prilika. Bit će neka nova igra, da? Da. Nova prilika. Ali samo zajedno. Samo zajedno ćemo da učestvujemo. Dobro. Samo zajedno. I ja sam rekao u ovakvoj emisiji, ne, znači drugačije može. Samo nova i zajedno. Cale, osta Cale. Isto žele da se promene. Cale neće biti drugačiji. Šta si ti misla s ovim da poslije? Pa ja sam mislila da će neko malo da te ukroti. Da. A, vidi ti nije... Prilika da se upoznamo, jel da? Dobar dan. Ja sam Ruška. A, Jelenka. Ruška, to je tvoj dragan. To je tvoj dragan. Dam da vas kovo upoznajem. Ja sam Franca. Ja ću se upoznao jedan dana. Da se i mi izljubimo, brate. A, brate, predi. Hvala, ljubim. Kako si dragan? Evo, dobro. Dobro. Kako ti je Jelena? Slušala, super. Slušala, super. Je li zapovedala puno? Au, tu je rigorozna. Ajde, sve. Tu je opasno. Šampion, šampion. Da. Feld Marshal. Kaže mog brata sin, Feld Marshal. Ovo neko zaboravi ovdje, šta evo? Ne znam je. To neki gosti zaboravili. Pitam nešto. Pa da izvlačimo. Da. Jedni Lelo prva. Da se izvuču koverte. Odlično. Znači, prema Caneta, jel? Da, pa na ušku. Ajde ti, Rulis, koja ćeš ti sad? Levo, ja ću do tebe, bilo je, pa ne bude šta bude. I da idemo, hladno je, a ja dočekam da ih vidim. A kako ćemo se da govorimo? Hoćemo da podelimo ili svako svoje? Ne, delim ja.
ništa s nikim. Svako svoje. Svako svoje. Ja se izvinjavam. Dobro. Da se mi pozdravljamo i da idemo. Dobro, to je Miloševa želja bila kao da povedemo. Ja nikom ne ispunjavam želju. Dobro, kako god. Važi. Hajde da se ispozdravljamo pa da idemo. Hajde. Srećan vam put. Vama. Pa se čujemo. I ja bih želela Troška, da bude da jedno prijateljstvo. Dragane. Lela, drago mi je što sam te upoznao. Da iskoristiš priliku da me poljubiš. Yes. Tebi sve najbolje. I tebi isto. Puno sreće i zdravlja. Pa se čujemo telefonom. Baš bih želela da, ajde, da to, ajde. Da to prijateljstvo da. Traje. A čujemo, kad čujem, idemo na more da pratimo ovako, da se vidimo. Dobro, obavezno. Ja ću Rukija. Stvarno žulje. Stvarno žulje, imamo ovu malu, malecku. Ona ti je kod prije. Ona, onog velikog, više ona ti je kod prije, a Sandra je u bolnici. Znam, znam. Ajde, prijedemo. Ajde, zajedno ćemo da izađemo. Ajde. O, kode, što vi? Sene tu. Evo, majku vam vodim. Kako se uželeli. Boli vas došlo. Uželi mnogo za nju, a? Lepo se, lepo izglede, dobro se negovali. Nego šta? Lepo te čuvali. Sandra, Miloš, nisu tu. Ja sam šla po Sandri da je obiđe. Evo, stiže baba. Evo, dovezao sam vam babu. Bebo moja rođena. Baba ga nas najviđenja želela. Milice moja, mila. Ti si plako za mnom, babo, nemoj a sad se veseli za ovo. Nemoj pakati, pile moje. Bravo, lažu. Ljubite, baka. Hvala. Ćao, siko. Ti se vire i radi. Ljubite te. Bravo, sija! Sine moj. Što ga ne pominješ? Hvala ti puno. Jao, baš ste me obradovali. Bila sam se rastužila. Što vas nema tamo, ali dobro, ovo je sad ispravka. Opa, nova pravila. Draga sprema, posnije ručak. Baka, baka, sme samo da daje instrukcije. Dragan fenir. Radnicu iz prodavnice čita. Čisti, da li je moguće? Radnju. Jo. Ovo mogu da sklonim, baciti ga neću, samo ću presaviti. Pa kad se Cane nešto buni, da ga podsjetim da vidi kako je to i kod drugih žena. Bože, ni veš nisu ispeglili, ništa nisu radili. Ovde je sve pusto, nema mojih figura. Aha, ovde su, ja ću Boga mi to sve da vratim. Meni je onako puna duša kad pogledam na slona, pa je to jačina. Kad pogledam na gicu, prasicu, onda ću slađe da ručkam. I ovako to dovoljno slatko radim. Ovaj cirkuski slon može da pravi malo neka cirkusa u kući. A ovaj tegljač slon, on će da uvuče para u kuću. Pa ja njega iz tih razloga i držim. Posle ću ja njih da namestim kako želim. Kovera da otvoriš. Što ja da otvaram kovera? Sad si do... Ti si, ti si bre, izlačila jedne. Ti otvori. Da ću ja. No, jeste mi lepo. Tebi sam donula. Ja da otvaram kovera. Pa da. Bura, ćeš ti da otvoriš kovera? Potvori ti. Znači... Kolačar. Da na mene palo da otvaram. Evo ovako, kako ćemo, šta ćemo, šta ćemo, da li izlačimo? Polako, brzo. Ne, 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 nemam. Polako, brzo, šta, šta? Brzo. Vodim evo, te 5000. Na piće. Na kup. Na piće u kafić. Evo, odlično. Ej, sad ćemo da vidimo šta ovde ima. Važi? Da. Ajde, Bož, pomozi. Evo ga. Dobro je. Dobro. Mogu ja da pogledam? Ajde. Ajde. Dobro. Osrednji.
Ali nije to toliko bitno. Bitno je da se stvorilo jedno lepo prijateljstvo, da će biti druženja, da je i moj Laza spavao sa Babaružom, da sam ja na Miloša se navikla i cijela familija mi je prijala. Malo mi je bilo jako krivo kad se moja deca nisu snimila da mi mašu kao svim drugim mamama polazak od kuće. I onda sam se nadala pa dobro ovo kako prošlo, prošlo, možda će biti u video poruci. Kad sam vidjela da ih nemaju u video poruci, osjećala sam se kao da me neko opalio maljem po glavi. I onda sam rekla da sam ja šugava ili me neko pustio kroz ožak, pa sam tikva bez korena da ja nemam svoju decu.